mali nogu išao sa mnom i tako je zavoleo ovaj sport i bilo je nekada ide pre škole u 8 sati, on dođe u štalu, očisti štalu, pomogne on vozaču sa današnjem koji vozi naše konje, pa onda ide u školu. Pa onda nastavnica mene zove, kaže, pa vaše dete kao smrdi, da li se on kupa? On, kažem ljudi, on ide u štalu. Prisustujete trećem trkačkom danu kasačkog sporta u organizaciji Konjičkog kluba Vojvođanin, gde je danas i po običaju iz dugo niz godina glavni suorganizator štala ili firma Dreamcatcher. To znate da je to štala i konji naše košarkaša Nikola Jokića. Konjički klub Vojvođanin sa mnom na čelu se baš trudi da što bolje, što kvalitetnije i što efikasnije organizuje trkačke dane. Nesumična pomoć normalno je od Nikole, koji je to voli, koji je tu i sam, što kaže, želi da proširi svoje učešće u konjičkom sportu van granica Srbije, pa smo kupili konje u Italiji i Francuskoj, verovatno ćemo u nekom narednom periodu u Švedskoj. Evo on planira kad ode košarkačku penziju da se bavi konjarstvom. Mi smo imali tu danas pet grla, imat ćemo pet grla, tri su već bila na stazi, jedna pobeda, jedno treće mesto, jedno nažalost je konj skočio. Pa M je šampion, onaj najbolje grlo koje je došlo u Srbiju, verovatno. Nadam se da će je opravdati to svoju ulogu favorita, ali, bože moj, mi to konjari kažemo, svaka trka je zbrka. Uvek može da bude i iznenađenja i ovog i onoga, ali u principu bitno je da se, samo da prođe sve kako treba. Pa Nikola trenutno leti avionom, on neće do ponoći znati rezultate, on verovatno sedi na iglama. Ne verujem da je razmišljao ovako da će se završiti, jer Emi ona nikad ni u životu nije skočila. Ovo je prvi galop da ima, ni ja još ne znam zašto, ali ajde, dešava se, zato su te trke zanimljive. Za nas je ona neprocenjiva, mislim, ona pare koje je plaćena, mislim da je otplatila svaki dinar, jer to retko se dešava da se konj donese iz inostranstva i da trči na tom nivou kao u inostranstvu i da ovde kad treba ona je uvek prava. Nikola je krenuo s roditeljima na trke, tu je svidelo mu se, zavoleo konje. U jednom momentu, pošto su deca moja i Banetove, svi su košarkaši, igrali su zajedno košarku i Bane pitao može on doći, voli konje, da li bi mogao doći preko nek dođe. I tako je počeo se jedno 90 godina dolaziti i to je ostalo do kraja. Košark ili konj? Šta je njegova? Mislim da su konji veća ljubav nego košarka. Košarka je sad već postala posuto. Mi voli košarku daleko od toga, ali